Jedinstveni i prepoznatljivi Melos čuo se proteklog vikenda na Trgu kulturno-obrazovnog centra. Sanja Ilić i Balkanika održali su koncert u okviru manifestacije Šidsko kulturno leto. Ovo veče bilo je najposećenije od kada manifestacija traje. Šiđani su došli da slušaju tradicionalnu muziku koja u sebi sadrži rock i pop. Bili su svedoci pravog spektakla na sceni. Iskoristili smo priliku da pre samog koncerta razgovaramo sa osnivačem grupe Balkanika. Balkanika je ostala na neki način dosledna tom nekom, bar u inspiraciji, etno zvuku. Sad su došli neki mlađi ljudi i sada je zvuk malo čvršći, sada je malo, što bi rekli, rockerskije, ali mi ne odustajemo od naših starih pesama i od onog etno zvuka. Tako da smo na najbolji način sada pridobili najmlađu publiku, a nismo izgubili onu najstariju, onu srednje generacije, one koje su u stvari na početku voleli Balkaniku, jer to je ipak najvažnija priča. Vi, kako god okrenete, ne pravimo se mnogo pametni i želimo ipak da sviramo za publiku. I želimo da na kraju krajeva publika bude zadovoljna, ali normalno polazimo prvo od toga da mi stojimo iza svega toga što radimo. Tako da cijela ova priča sada, danas, Balkanika je nešto što meni lično, kao čoveku koji se od malih nogu bavio pop rock muzikom, i taj milje mi sad najviše odgovara. Znači, ovaj zvuk koji sada Balkanika pravi, a nekako i po koncertima, evo i cijela prošla i ova sezona pokazuje da je publika jako zadovoljna. Članovi Balkanike su muzičkim numerama vodili publiku u sve krajeve Srbije, od juga pa do istoka, a ona ih je nagrađivala gromoglasnim aplauzima.